Epidemijska situacija u kojoj se nalazimo već godinu dana omela je i organizaciju preventivnih pregleda, a mnogi kažu i specijalističkih koji nisu bili hitni. Činjenica je, međutim, da osim korone koja nas je zaokupila i uplašila, i druge bolesti ne miruju. Zato je važno da posvetimo pažnju svome zdravlju i u ovim neuobičajenim okolnostima. Preventivni pregledi ne smiju biti zaboravljeni. O tome posebno moraju voditi računa ranjive grupe. Mart je mesec borbe protiv raka i tim povodom naša gošća je profesor dr. Viktorija Vučević-Rilović, specijalista radiologije, subspecijalista onkologije. Dobro nam došli. Dobro večer. Zašto ni tokom pandemije ne smemo odlagati preventivne preglede? Da, pomenuli ste pandemiju i ukoliko želimo da budemo malo optimistični, znači da malo nekako imamo optimizma u svemu dalje, ja mogu da kažem da je ova prethodna godina, a po svemu sudeći i ova koja je u toku, bila drugačija. Znači, drugačije smo živeli, drugačije smo radili, drugačije smo se družili i to je ono što nam nekako nije prijalo. Na globalnom, na svetskom nivou. Ali ako hoćemo da budemo malo optimistični, znači ja nekako želim da to gledam na način da je nas ova epidemija, odnosno pandemija, nečemu naučila. Ujedinila nas je nekako u svemu tome da nam je zdravlje postalo prioritet i da smo svi postali svesni toga koliko nam je zdravlje važno, odnosno najvažnije. Zdravlje naše okoline, zdravlje naših najbližih. I tu dolazimo sada do tog vašeg pitanja prevencije. I prethodnih godinu dana smo i u sklopu epidemije stalno slušali o prevenciji. Dakle, to je jedna od najbitnijih, najvažnijih stvari u svim bolestima, pa i u malignim bolestima. Ovaj mesec, mart, jeste mesec borbe protiv malignih bolesti, ali to se odnosi generalno na sve bolesti. I zato ja želim da se zahvalim i vama i vašoj televiziji koja vrlo se često bavi ovom temom i vrlo često potencira prevenciju kao jedan najbolji, najsnažniji i najglasniji korak za smanjenje svih bolesti. Naravno, prevencija je jako bitna, ali šta kaže praksa? Kada se ljudi najčešće javljaju na pregled? Pa, nažalost, u našoj zemlji je još uvek takva tendencija da se ljudi javljaju na preglede kada obično već bude ili kasno ili kad već bolest bude u nekom odmaklom stadijumu, što je loše. I zato se trudimo da i kroz ovakve emisije i kroz stručne neke kongrese objasnimo važnost prevencije. Dakle, mnogo je velika razlika kada se bolest nađe u nekom uznapredovalnom stadijumu u odnosu na to kada je bolest klinički i u nižem stadijumu i kada se pacijenti javlja na vreme. Mnogo je velika razlika u izlečenju i u samom posle, i u lečenju bolesti i u izlečenju. A zašto se onda ljudi plaše da se jave radiologu? Znamo da ti pregledi ne bole. Da, ja ne znam da vam dam tačan odgovor na to pitanje zašto se plaše. Ono zbog čega ljudi nevoljno odlaze na preglede, ono što čujemo od pacijenata, jeste da se boje ne samog pregleda. Pregled ne boli. Pregled radiologa je pregled, to su pregledi koji nisu bolni. A neće boleti ni dijagnoza ako smo redovni na tim pregledima, zar ne? Neće boleti dijagnoza, ali je strah nešto što je u osnovi svih nas. Niko ne voli da čuje neke ružne vesti, bilo kakve, a pogotovo nešto što se odnosi na zdravlje. I onda ljudi to vole da odlažu. Neću danas, neću sutra, ajde, ne želim ružne vesti, ajde, možda nije ništa, pa dođemo do toga da onda na kraju dijagnoza im bude strašna, im bude bolna. I dođemo do toga da je rak dojke i dalje prvi na listi bolesti koje ugrožava zdravlje i život žena. Jeste, i dođemo do toga da su te cifre koje su stvarno i dalje stravično, to je ono 4000 novo obolelih žena godišnje, 1500 smrtnih ishoda i dođemo do one stravične cifre kada kažemo svaka 8. žena. Znači, kad stojete negde u redu, kada ste na nekoj večeri sa drugaricama, kada ste na nekoj žurci, kad pogledate oko vas i kad znate da će jedna od 8 tih žena imati karcinom dojke. Šta je onda važno? Da jedno drugo podsjećamo, da zabeležimo negde u kalendaru nešto svake godine u istom periodu da idemo, da bude podsjetnik, pošto često bude i da žene prosto zaborave kada su bile na prethodnom i onda kad negde shvate da je prošlo više od godinu dana, prosto budu
preneražene tom činjenicom. To sve što ste rekli je apsolutno tačno. Znači, bitno je da imamo jedan dan u godini. Dakle, jedan jedini dan u godini. Zabeležite ga u kalendaru. Pored pregleda ginekologa, ubacite i pregled dojki, jer to je nešto što će stvarno da vam znači. Znate kako mi je danas rekla jedna pacijentkinja? Znate šta, doktorka, danas sam sama sebi rekla, ma bolje da ja zakasnim i na taj posao, samo da mi nalaz bude dobar. Tako nekako sebe treba da bodrimo i sebe treba da stvarno ubedimo da je odlazak na preventivni pregled stvarno. Mi za razne stvari ne možemo ništa da uradimo. Mi na neke stvari ne možemo da utičemo. Ali ovo je nešto jako veliko na čega možemo da utičemo i stvarno to može da nam donese. Dakle, možda ne možemo da utičemo na tu dijagnozu, ali možemo da utičemo na ishod i na tog bolesti pravovremenom reakcijom. Tako, pravovremenom reakcijom možemo da promenimo mnogo toga. Ja ne znam koliko smo mi danas svesni, ali stvarno možemo da promenimo mnogo toga. Da spasimo svoj život. I da spasimo svoj život. Apsolutno. Apsolutno. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu za razglednice. Veoma važno tema. Hvala vama. Hvala vama.